Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule, ja sam Goran i danas ću da se bavim jednom posebnom vrstom lula. Mogu čak da kažem da je ovaj video, pa mislim da je više posvećen ljudima koji počinju, koji ulaze u ovaj naš lulaški svet, i onim ljudima koji takve lule do sada nisu imali priliku da probaju. Naime, radi se o kukuruznim lulama, odnosno lulama od kukuruza koje u Americi zovu corn cob pipes. Zašto govorim o njima? Pa, veliko je pitanje i mnogi su o tome već govorili, tako da nisam prvi, malo ću da približim, da probam da približim to ljudima koji su sa ovog govornog područja, ali se priča dosta o tome koliko su kukuruzne lule dobre, da li su uopšte dobre, i ako su dobre koliko su dobre i što je jako bitno, da li su dobre za početnike, odnosno za ljude koji tek počinju ili žele da počnu da puše lulu, odnosno koji ulaze u ovaj naš svet. Kukuruzne lule, samo ime kaže, prave se od kočanja, odnosno od kukuruza, okrunjenog kukuruza, ali to je poseban kukuruz. Postoji jedna fabrika, odnosno kompanija u Americi koja se zove Missouri Meerschaum i moja je topla preporuka da ako želite da uzmete kukuruznu lulu, uzmite neku od njihovih lula. I postoji više razloga zašto su, po mom mišljenju, a nisam u tome jedini, zašto su kukuruzne lule odlične i za one koji počinju da puše lulu, a i za ljude koji su u ovom hobiju već neko vreme. Ljudi koji su probali kukuruzne lule znaju o čemu pričam. Oni koji nisu, verujem da ću nešto pametno reći i da ću im možda takve lule približiti. Naime, o čemu se radi, već smo pričali o tome. Ako počinjete pušiti lulu, savet moj, a nisam jedini koji ljude savetuje u tom pravcu, nemojte da kupujete ni previše jeftinu, govorimo o novim lulama, previše jeftinu lulu, jer možda ne može da vam pruži pravi užitak pušenje lule. Postoji više razloga, da li nije dobro ubušena, znači da li se stvara kondens u takvoj luli ili su zidovi tanki ili možda vres nije kakav bi trebao da bude, odnosno nije dovoljno gust i ne može da dobro apsorbuje ni vlagu ni vrelinu. Ali isto tako savet je nemojte da kupujete ni previše skupu lulu, jer na kraju krajeva možda niste za lulu, možda vam ne leži, možda jednostavno ne možete sebe da vidite u svemu tome, a možda ste želeli pa na kraju došli do zaključka da lula ipak nije za vas. Kukuruzne lule su, po mom mišljenju, savršeno rešenje. Missouri Meerschaum lule su, da kažem, jako, jako povoljne.
Znači, za nekih 10 do 15 dolara vi možete da kupite lulu koja će da vam pruži sve ono što će bilo koja druga lula od brijara, odnosno vresa, da vam pruži, možda i više od toga, jer lagane su za održavanje, rekao sam povoljne, jako povoljne, ne ostavljaju ghosting, što je jako bitna stvar. Dakle, ako pušite jednu vrstu duvana u luli od vresa, kada stavite kasnije neki drugu vrstu duvana u tu istu lulu, ostaće vam verovatno nešto od arome prethodnog duvana koji je bio tu. Pa sad tu ljudi obično, kako se to kažu, dedicate, posvećuju lule određenoj vrsti duvana. Pa za Virginije koriste jednu lulu, za engleske mešavine koriste neku drugu, za aromatike koriste neke treće lule i tako dalje i tako dalje. Ja lično nikad nisam imao problem sa ghostingom i kad je vres u pitanju, jednostavno ako sam stavio na primer neki aromatik u lulu, pa osetim nešto od latakije, od prošlog punjenja lule, pa šta? Meni to ne smeta, čak eto možda daje i malo draža više u tom punjenju, odnosno pušenju te lule. Ali dobro, to je moj problem, odnosno ja nemam taj problem, ali kukuruzne lule su veoma zahvalne upravo zbog toga što možete u njima probati razne vrste, u jednoj istoj luli možete probati razne vrste duvana, a možete kukuruznu lulu pripaliti i više puta u toku dana. Znači, nije potrebno da se suši, ne mora da stoji najmanje 24 sata, što se preporučuje za lule od drveta, odnosno, ajde da kažem, vresa ili masline, morte. Opet, miršam je lula od miršama, pravog miršama, znači morske pene. Nisu toliko ni jeftine, a i jako su, kako da kažem, osetljive. Mora se voditi računa kada se koriste. Zato su lule od kukuruza savršene, po mom mišljenju, za ljude koji žele da probaju da puše lulu. I moja je topla preporuka, ako nemate dovoljno novca da odvojite za neku, da kažem, ajde, relativno vredniju lulu od vresa, koja će se ponašati onoliko dobro koliko je lulašu potrebno da bi osetio sve te čari pušenja lule, onda je kukuruzna lula za vas. Pa eto, vidite, probajte da li je i pušenje lule u stvari uopšte za vas. Jer slažu se verovatno mnogi sa mnom, a ja to tvrdim da lula nije za svakoga, ne zato što neko ko puši lulu treba da bude poseban, ne, ali jednostavno lula traži i vreme i strpljenje, lula smiruje, lulu treba pušiti na miru, treba joj posvetiti pažnju, treba ih održavati i tako dalje i tako dalje. Na kraju krajeva, i tu će mnogi da se slože sa mnom, ko jednom uđe u ovaj hobi i ko se primi, da tako kažem, na ovo i kome se to dopadne i ko nauči da uživa u čarima koje pušenje lule pruža, taj čovek je, kako mi volimo da kažemo, bolesan. Znači, razboleo se,
postoje one dve nisu bolesti, nego su disorder. Ajde, sad malo sam danas znači, to je manija sakupljanja lula, odnosno pipe acquisition disorder i manija sakupljanja i probanja raznih duvana, odnosno tobacco acquisition disorder, PAD i TAD. Dakle, na svu sreću ova bolest se ne leči i neko ko je ušao u ovaj svet na svu sreću jako teško može da izađe iz njega i eto, fasovao je neizlečivu bolest. Šalu na stranu, kukuruzne lule. Dakle, ja ću danas da punim ovu lulu, naravno Missouri Meerschaum lule su u pitanju, ali evo vidite kako ova lula izgleda, ali postoje mnoge, znači lule koje su u tom nekom cenovnom rangu 10 do $15, pa tako imate ovako ove, na primjer, ravne lule sa malo drugačijim ovim finišem koji je kao malo, eto, taj prirodniji, hrapaviji. Ova lula ima ravniji finiš, ona je odrađena drugačije, odnosno njen završna obrada je drugačija, kao na primjer i kod, na primjer, evo ove lule, vidite kako je lepa ova lulica. Pa onda imamo tu čuveni Country Gentleman, jedna od najviše korišćenih i najpopularnijih Missouri Meerschaum lule. Ova ovde je ravna, ali postoje i one zakrivljene. Pa zatim postoje recimo ovako ove manje, koje su drugačije boje, eto čak ima i tih nekih lula koje su malo se razlikuju između sebe, ali sve su to jako dobre i vredne lule. Napomenuo bih samo još jednu stvar, ovo ovde je kineska kukuruzna lula. Kinezi takođe su probali eto da prave lule od kukuruza, međutim koliko god je moje mišljenje da Kinezi jako brzo napreduju u proizvodnji svega, pa i lula od vresa, od masline i svega toga. Na kraju krajeva videli ste u onom klipu, naša klupska lula je kineska Muxiang lula, jako lepa i jako dobra lula, ali što se tiče kukuruznih lula, ne savetujem vam nikako da uzimate kineske kukuruzne lule. Evo ovo ovde radi još uvek, ali vidite, naprasla je posle jako kratkog vremena. Ne znam koliko se to dobro vidi. A na primjer, Country Gentleman ja imam već 5 godina možda. I ništa joj ne fali. Malo sam izremovao, skinuo sam ovaj kejk koji se stvorio i u njoj, ali u principu kukuruznu lulu možete da zapalite više puta u toku dana i da je njeno održavanje jako prosto. Znači, svaki put posle pušenja provučete čistač kroz nju, malo papirom skinete, obrišete iznutra žarnicu i ona je spremna čak i ponovo da se pali u istom danu. Jedini problem koji možete imati sa kukuruznim lulama, ne traje dugo, možda nekoliko punjenja, možete malo da osetite čudan ukus laka, jer većina njih je lakirana, pa sad neki put lak uđe malo i u žarnicu, možete osetiti malo laka i ovo drvo ovde, vrat koji ulazi
u žarnicu. Ovde se ne vidi zato što je ova lula, izgubilo se na ovoj luli, upravo o tome i pričam, posle par punjenja se to drvo koje prolazi kroz žarnicu, možete ga pred kraj malo osetiti, nekome može da bude malo neprijatno, ali to je nekoliko paljenja dok to drvo ne sagori potpuno i dok se ne sjedini unutra u samoj žarnici sa žarnicom. Skuvao sam kafu, malo ću da crknem. Pijem ovaj put sok od Zove Orla. I ovaj put ću da punim, ne znam da li sam pričao o ovom duvanu, ne mogu da se setim, ali eto, kad je već reč o ljudima koji počinju da puše lulu i koji ulaze u ovaj svet, eto, topla preporuka da ovaj duvan uzmu. To je Corneli Dillov Nutty Irishman. Pa, aromatik, jeste aromatik, sadrži Virginiju, Burley i nešto malo Cavendisha, ali, eto, za početak je dobar zato što ima jako prijatnu, bar meni, a verujem mnogima, mnogi vole ovaj duvan u principu, samo ime kaže, ima taj neku aromu orašastog nekog ploda, pa recimo badema ili lešnika i taj neki Irish cream se provlači. Kafa jako lepo ide uz ovaj duvan i nema ugriza za jezik. Taj Burley i Cavendish prosto ne dozvoljavaju, znači, dimu da stvori paru, odnosno da se previše greje, pa čak i ako malo jače povučete, ovako, kako da kažem, prašta, ovaj duvan će da vam oprosti. Tako da, eto, mislim da sam zaokružio sve, ostaje mi samo da zapalim ovaj duvan. Jako prijatna aroma, čak i na miris, taj Irish cream se lepo nekako provlači, kao, ajde, mene malo podsjeća na, a verovatno ste jeli one čokolade punjene jogurtom, uz taj neki badem ili lešnik, ima i taj creamy Irish cream, Irish coffee cream ili kako već šmek, odnosno aromu, a mene, kažem, jako podsjeća na one čokolade sa jogurtom. Evo, da uzmemo malo, da stavimo ovu lulu. Ja lulu punim, naravno, ponovo Frankovom metodom, to uvek radim. Dakle, stavim duvan do vrha bez pritiska bilo kakvog, samo napunim žarnicu duvanom, onda uzmem jednu količinu duvana prstima, prekrijem palcem i sklonim ovaj višak i onda samo ovako sa strane preklapam, pakujem duvan, ne guram ga u lulu, nego ga pakujem preko lule. Malo ću još da to ovako zavrtim i ova lula je spremna za paljenje. Ostatak duvana ću da vratim u konzervu. Ovaj duvan Nutty Irishman u principu, pa nije, on je u principu, eto, kodžerski duvan, da tako kažem, može se pali kako god, nije baš nešto za odlaganje, čuvanje, starenje ili tako nešto. Znači, duvan koji je zgodan za svaku priliku, prijatan je okolini, ima lepu aromu i lepu
lep taj room note, znači okolini se, koliko ja znam, dopada, bar sam takav utisak stekao. Meni prija jako lep kremast dim, hladan, bez ugriza, onako, jako lep duvan koji je meni u principu stalno negde u tegli, odnosno svako malo pa, eto, padne mi na pamet da zapalim upravo takav duvan, a nosim ga i na posao jer prija i okolini, rekao sam. Još jedna stvar, bez obzira što je aromatik, on nema taj glicerol, znači nema tu masnoću na sebi, jako je onako, lepi su ti riboni, lepo je rezan, lepo se puni u lulu, lepo gori, fizika je izuzetna, znači pravo uživanje pušenja lule. Ko voli blage, fine aromatike, prijatne, eto, topla preporuka. Dakle, ako mene pitate, a nisam najpametniji, moje mišljenje je, znači, i verujem da nisam sam što se tog mišljenja mog tiče, kukuruzne lule thumbs up, što bi rekli. Znači, jeftine, odnosno povoljne, odlično se ponašaju, svaki duvan je odličan u kukuruznoj luli, možete da je nosite gde god hoćete sa sobom, ne morate da pazite da li ćete da je ogrebete, da li ćete da je bacite, one čak i imaju, kad izađu iz fabrike, one imaju te neke, kako da kažem, prirodne ogrebotine ili, ajde kako već da ih nazovem, nebitno. U svakom slučaju, savršene. Postoji mnogo lulaša u svetu koji samo kukuruzne lule koriste. Ne zato što ne mogu sebi da priušte neku drugu, nego zato što su došli do zaključka da im kukuruzne lule daju sve ono što im je potrebno za uživanje u dobrom duvanu za lulu. Dakle, topla preporuka Missouri Meerschaum. To je kompanija koja radi 200 i više godina, ja više i ne znam koliko oni već postoje. Imaju razne modele, razne oblike lula. Njihove lule su pušili i neki čuveni književnici, naučnici, pesnici, ratnici, vojnici. Eto, malo da vam dam, što se kaže, žišku, da eventualno malo po internetu pročačkate i pogledate, da se malo interesujete. Ove lule možete nabaviti preko sajta smokingpipes.com u Srbiji, znači ove lule možete da kupite i sa nekih evropskih sajtova, pošto nisu duvan, tako da u principu mogu da prođu preko naše granice i da dođu ovde, ali moj vam je neki savjet da to bude upravo sa sajta smokingpipes.com.
I eto, ako smem, od svih tih silnih Missouri Mersham lula koje postoje i koje se prave, moj vam je savjet da počnete upravo sa Country Gentleman lulom. Nećete pogrešiti. Savršene. Znači, debeli zidovi, velika, lepa žarnica, dosta duvana u nju stane i evo, ja ovu imam, rekao sam, više od 5 godina. Eto, to bi otprilike bilo to. Ne znam da li sam nešto propustio da kažem, zaboravio da kažem. Ako jesam, oprostite. Da, ovaj put radim sam. Sale je u nekom poslu svom. Ja mu želim da to što bezbolnije taj posao završi. Znam o čemu se radi. Nebitno je sada da delim to sa vama, ali svakako je to mislim da će lepo da privede kraju. Sa Ogijem sam se juče dogovarao, međutim, evo, ovom prilikom se izvinjavam Ogiju, nisam mogao jednostavno da javim na vreme, nisam znao da li će moje dve devojke da idu negde u šetnju ili neće, kasno sam to saznao. Ja koristim priliku kada sam sam da pravim ove klipove, tako da, eto, nisam uspeo Ogi na vreme da ti javim, praštaj, ali eto, bit će još prilike, radit ćemo još nešto. Moja je velika želja da uradim recenziju jednog lepog duvana, neću sad da vam kažem koji je, ali to neću da radim sam, radit ću ili sa Saletom ili sa Ogijem, a najbolje bi bilo i sa Saletom i sa Ogijem. Ostaje pozivi za ostale, za ostalu braću, znači, ljudi, samo mi javite, recite mi da dogovorimo datum, da dođete ili da odemo negde ili da ja dođem, kako god, i da meni je, kako da kažem, i lepše i prijatnije i, ajde da kažem, imponuje mi, eto, da se tako izrazim, da ove klipove snimam u društvu, zajedno sa još nekim. Ja se malo bolje osjećam i sigurnije, prijatnije i eto, ljudi me dopunjuju, i Sale i Ogi, ne moram da brinem o tome da li sam nešto zaboravio da kažem ili nisam. Na kraju krajeva, 2 ili 3 glave uvek bolje misle nego ova jedna moja. Tako, da, eto, želim vam da lepo provedete ostatak vikenda. Malo je još ostalo, sutra je radni dan. Želim vam dosta hladnog dima. Kukuruzne lule toplo preporučujem. Corneli Dill Nutty Irishman takođe, jako lep duvan. Ko nije probao, nek proba. Ko je probao, zna o čemu se radi. Do nekog sledećeg puta, puno vas pozdravljam, vidimo se.